obaveze stručnog usavršavanja, ti si bebo sa koleginicama iz Požarevačke biblioteke, takođe imala kreditorni problem koji se ticao informatičkog opismenjavanja. Znači, to su neke inovativne... Da, da, reći, ja te slušam malo prepisavitam koji je treći, već sam pretvala zuma, taj 2014. Tačno. Može ti nam kažeš nešto na početku, eto šta je ono... Ali ima neophodno, ja uglavnom će biti neki praktični stvari. I ja mislim da to je osnovni... Potpuno sam smetnula sumu da smo to koleginica Tanja i Renata i ja držale stručni seminar toga da bi se hvalila, već zbog toga da bi vam bilo bliže to da imam tu vrstu iskustva rada i kao bibliotekar, ali i neko ko je rukovodio ustanovom, jer se često dešava da u kulturnoj diplomatiji na osnovu iskustva koje smo imali u dvogodišnjem projektu u kome smo obe učestvovale, INELI Balkans, to je po zamisli Future Library neprofitnog udruženja, ono što oni rade u takozvanim zemljama trećeg sveta. Treći svet smo bili mi, koji oni termin sintagma smišljena stariji znaju iz vremena kada je postojala blokovska podela na istok i zapad, ali mi smo bili nesvrstani, te zemlje takozvanog treći.